Pozdrav svima koji nas prate i evo nas u još jednoj priči nedeljnoj. Dolazim polako na neke stvari, do nekih stvari koje možda trebalo i ranije ispričati, neke mitove koje treba razbiti i treba konačno shvatiti neke stvari. Šta je to prvo što treba shvatiti? Prvo što treba shvatiti da ne smemo i ne trebamo da se oslanjamo ni na koga osim na svoje snage i na svoje mogućnosti i kapacitete. Da se pružimo onoliko koliko smo dugački. Da ne tražimo više od onoga što možemo da imamo i da u ovim okolnostima kakve su sada u svetu, ne talasamo mnogo. Dosta smo propatili kroz istoriju, dosta smo propatili kroz vekove, a evo i ovih dana imamo problema raznih. Tako da ja prosto ne mogu, a da vam ne posavetujem da malo gledate u svoje dvorište i gledate šta možete da popravite ispred svoje kuće. A onda ćemo posle da se bavimo i Amerikancima, i Rusima, i Ukrajincima, i svima ostalo. Zašto vam to kažem? Znate, 1000 puta sam pročitao na raznim društvenim mrežama kako naš spas leži u Rusiji, kako će tamo jednog dana doći taj neki ruski car, kako će taj ruski car da nas podigne iz pepela, kako će onda postavi novog srpskog kralja, kako će onda da dođe blagostanje u Srbiju, kako će onda se živi kao što se nikad nije živelo. Manite se toga. Manite se toga i gledajte šta vam je danas činiti. Jer situacija i u svetu, a ni kod nas, nije sjajna. Ovo što su zamislili ti svetski moćnici koji pokušavaju da istaraju te svoje agende koje su osmislili i zacrtali, da ne ponavljamo 100 puta iste stvari, vi već znate o čemu se sve tu radi, znate. Cilj jeste, konačni cilj jeste da se smanji populacija na zemlji, ne zbog toga što je puno ugljen dioksida, niti zbog toga što je manja hrane, jer kad bismo sve te novce koji se sada troše u oružje pretopili u hranu ili u neke uređaje, recimo napredne tehnologije koji neće praviti problem sa atmosferom, a nije problem atmosfere globalno zagrevanje, nego mnoge druge stvari, mi bi rešili sve te probleme i ne bismo imali više ni globalnog zagrevanja, ni ratova, ne bi imali više ni pandemija, ni epidemija i zaista bi čovečanstvo živjelo u jednom blagostanju. Kažu da je 7, sad kaže da se bližimo čak i 8 milijardi stanovnika na zemlji, prevelika cifra. Pa nije tačno. Znate, postoji toliko obradivog zemljišta na ovoj planeti koja može da hrani i verovatno 5 puta više i možda i 10 puta više stanovnika nego što ih trenutno ima na zemlji. Problem je kontrole, znate, jer oni ne mogu da kontrolišu sve veći broj ljudi, oni ne mogu da kontrolišu efikasno. Jer mali broj ljudi je koji je u funkciji sistema, koji je u funkciji tog globalnog sistema, a i taj mali broj ljudi ne može da postigne da iskontroliše ovoliko ljudi koliko sada ima na grbači, da tako kažem. Ako pogledamo sada ove svetske događaje u poslednjim danima i u ovih par meseci unazad, vidjet ćemo dve ključne stvari. Znači, početak jednog velikog rata, koji će očigledno jako dugo trajati, i prestanak, da tako kažem, kao po komandi, onako, neko je rekao, sad dosta je bilo COVID-a, nećemo više da budemo bolesni od COVID-a, sad ćemo opet malo da budemo bolesni od gripa. Sad, ovo što ću vam ispričati, to nije rekla kazala, to nije rekla mi komšinica, jer je tamo njena snajka od njene tetke i tako dalje,
nego moj sin je otišao u nedelju, znači evo, sad će nedelju dana kako je otišao u Berlin, sprema se za posao u nekoj firmi tamo, pa je otišao da prođe tu obuku dvonedeljnu i već u utorak uveče se razboleo sa vrlo visokom temperaturom. I onda smo se ubeđivali šta on treba da uradi tamo. Ja kažem, vidi, ti si sad u jednoj jako uređenoj zemlji, više nisi u Srbiji, jeli? I tu se zna red. Jel, njima je rekao taj njihov von Bismarck, to smo i prošli put ponovili, reda mora biti. Znači, kod njih reda mora biti i tako je i danas. Postoji telefon koji ti treba da okreneš i tamo ćeš dobiti odgovore na sva tvoja pitanja. Ukoliko bude bilo potrebno, doći će medicinska ekipa po tebe, prevešćete do neke bolnice, klinike ili gde već, ili ćete pregledati tu na licu mesta, daće ti odgovarajuću terapiju i to će se sve rešiti. Međutim, on, pošto je eto navikao da ovde, kad pozovete hitnu pomoć, ovde vas nagradi taj lekar koji vam se javi tamo od operatera i kaže, šta je, bre, to, skuvaj čaj, popij aspirin i ulazi, spavaj, ajdi, samo pij puno tečnosti, rokaj čajeve i sve će to da prođe. A on, eto, nije hteo da smeta ljudima, pa je sačekao jutro. Onda je ujutru krenuo da traži gde će da uradi test za COVID. I tumarao je po Berlinu, koji ne zna. Googlao je sve vreme da vidi gde će da nađe. Ima ovde ambulanta, ovde ima klinika, ovde je privatna klinika, ovde je, ne znam, apoteka, i tako dalje. I nigde nije uspeo da uradi test. Onda se vratio nazad u hotel, zvao je svoje kolege s posla, koje je tek upoznao, jel, jedan dan je samo s njima proveo, dva dana, pardon, i oni su mu rekli da treba da zove broj, čini mi se, 117. A pozvao je taj broj, tamo se javili su mu se na nemačkom, naravno, oni sa engleskim je uglavnom loše stoje, i nije uspeo tu da se sporazume s njima, ali je uspeo da shvati da treba da zove broj 112, a to sam mu ja još prethodno večer rekao, rešenje za tebe je da pozoveš broj 112 i tamo ćeš dobiti sve odgovore. Pozvao je broj 112, prebacili su ga kod nekog lekara koji je bio slobodan u tom trenutku, kaže da je preko pola sata pričao sa njim i ono što je meni najinteresantnije, pazite, napomenu ću jednu sad da stavim, da je moj sin primio 4 vakcine. Znači 2 kineske i 2 Pfizera. Ne mora to da znači ništa, jer je sa sobom nosio sve vreme i mobilni telefon. Ali taj lekar mu je ispričao ne samo koje je medicinske ustanove obišao, čini mi se, 5 komada, u toku tog prepodneva, nego i kojom rutom je išao. Što znači da oni imaju potpun uvid u to gde se krećete, dokle idete, šta radite, gde se zadržite, gde se ne zadržite i tako dalje. Očigledno da je to bio jedan dobronamerni čika koji je hteo da mu skrene pažnju na to da je sada u jednoj policijskoj državi i da mora da vodi računa šta radi. A što se tiče same bolesti, rekao mu je da ode da kupi do apoteke brufen od 800 mg i da to popije i da će ta temperatura nestati i da će se za par dana cela stvar smiriti. A onda mu je rekao, sad ću vam reći zašto niste uspeli da uradite test. Zato što je odskora država, nemačka država odlučila da COVID više ne postoji. Tako da u Berlinu nećete naći ni jednu COVID bolnicu, nećete naći ni jednu crvenu zonu, nećete naći nikakvu COVID ambulantu, niti bilo koju ustanovu koja se time bavi, niti bilo koju ustanovu u kojoj možete da uradite test. Testove još uvek možete da uradite, to je država omogućila za one koji insistiraju. To su mali kiosci koji su, mislim, imam i sliku, koji izgledaju strašno smešno, izgledaju kao neki onaj
Znate kad se prave one božićni vaštari na gradskim trgovima, pa naprave one kao kućice od dasaka, pa to nešto, neki lampioni okolo i tako. Ovo isto ima lampione, ali nije ni od dasaka, brate mili, nego od letvi najobičnijih i preko toga prevuče neki najlon. I onda kaže, dođeš tamo na prozorče, zineš ili šta već, zove ti gurno ono šta piće tamo i ovaj, uradi taj brzi test i kaže, ma sve u redu, kao samo gure ili. Znaš, ili kući leči se. Tako da, koliko god se ja smejao, je, ovo mi malo postaje i ozbiljna stvar, pravo da kažem. Jer, vi znate za onu čuvenu priču i nije priča u ostalom, možete i sami to proveriti. Ovaj, postoji taj programčić, ja mislim, ono, aplikacija, kako se to kaže, za mobilni telefon, gde vi možete da lovite MAC adrese ovaj, u svojoj okolini. I ako odete na neko javno mesto gde ima puno ljudi u tom trenutku, vi ćete imati ovaj MAC adrese od svih tih ljudi koji su primili te mRNK vakcine, jer očigledno je da oni one ovaj dodeljuju putem tog grafena i još nečega s čim se udruže u organizmu ili možda još nečega što postoji u vakcini. Ovaj, i jednostavno pretpostavljam da je i to sasvim dovoljno kad vi imate MAC adresu da neko može da vas prati preko Wi-Fi mreža pored kojih ste prolazili. Sad to je, što se tiče COVID-a, ovaj, vrlo interesantno, vidite, dok u Nemačkoj, pa evo sad i u Hrvatskoj, ako ste čuli, ovaj, od danas je ovaj, završen COVID, nema više gotovo. Ovaj, dok se u Evropi završava sve i jednostavno evropski lekari se prave blesavi kad im pomenete COVID, kao to je nešto što više ne postoji, kao ko vam je rekao da je to, ne, mi ne znamo o čemu pričate. A u nadi da će sebe abolirati od eventualne neke odgovornosti u perspektivi, a dotle u Kini ponovo divlja, u Šangaju vidimo 24 miliona ljudi u blokadi, ne znam, danas 21.000 obolelih i tako dalje i tako dalje. A ovaj, meni to već više postaje tako ovaj, farsično da ja ovaj, ne mogu da se ne smejem više na to koliko je to sve providno i naivno. Ne znam, stvarno se divim ljudima koji još uvek veruju u to, znate, ovaj, još se više divim ljudima koji veruju da su im neophodne te vakcine. Znate, ja mislim ipak da može i bez toga. Ali, ovaj, evo ja sam, mislim, polazim od svog slučaja, ja sam dva puta preležao, znači prošle godine negde krajem januara, početkom februara, i ove godine sam početkom februara ponovo. Znači da je meni taj imunitet od prošle godine godinu dana trajao i da sam onda ponovo dobio, jeli sad sam verovatno stekao novi imunitet na neke ove nove sojeve i tako dalje, pa će to opet da me drži naredni godinu dana, tako da ako je to cena, pa dobro, Bože moj, svake godine ću odležati tih recimo dve nedelje ili 10 dana ili koliko li i ovaj, rešit ćemo i taj problem. Toliko o COVID-u, ne bih vas više sa tim smarao, pošto izgleda da smo tu priču apsolvirali, mada nam prete za najesen, ovaj, nekom obaveznom vakcinacijom i tako dalje. Ovaj, mnogo ljudi znam koji kažu, po cenu života ja neću dozvoliti da primim tu vakcinu. Tako da, bojim se da, a poznajući dragog nam predsednika Vučića, kad se tako nešto desi i službe jako pomno prate šta se piše po ovim društvenim mrežama, kad se tako nešto desi, on se povlači. Znači, ako ljudi ostanu čvrsti u tome da neće to dozvoliti po cenu života, a to se zna šta znači, onda će se on povući iz te priče. E sad, on može da se povlači do određene granice. Znate. A onda posle toga mora da uradi to što se od njega traži. I najsvežiji primer je ovo što se desilo u Ujedinjenim nacijama. Znači, on se povlačio do momenta dok nije shvatio da će upasti u ogroman problem. Jel, da su oni nama blokirali u maju mesecu dovoz nafte iz Rusije, mi bi vrlo brzo ostali bez goriva.
Znači, ne bi mogli, opet bi imali neke bonove, opet bi imali 20 litara goriva mesečno i da ne pričam već za one koji to pamte, kako je bilo 84. i kako je bilo 99. Znači, opet bi na neke bonove kupovali, taksisti bi sedeli kući, uživali i živjeli od prodaje bonova nama, običnim ljudima. Ali ono što je bitno, hoću reći da bi imali možda i većih problema. A ne znam šta je sve bilo postavljeno kao uslov da bi mi glasali tako kako smo glasali. Ne mi, nego oni. Ali nije ni bitno to, kažem. Imali smo mi raznih situacija sa Rusima i nas je Jeljcin prodao, verovali ili ne, 99. godine za 4 milijarde dolara, što je za Rusiju čak i u tom sirotinskom periodu bila nikakva para, verujte. Tako da, bilo je toga i s druge strane, i ako smo zaista prijatelji i ako zaista hoćemo da razumemo jedni druge, ja sam siguran da će ruski narod oprostiti srpskom narodu, jer niti je srpski narod podigao ruku u Ujedinjenim nacijama, niti mi možemo da snosimo nikakvu odgovornost za to, a ni oni ne mogu da snose odgovornost za to šta je pijani Jeljcin dogovarao i šta je ispregovarao sa NATO paktom 99. godine. Videli smo to po onom konačnom rešenju Črnomirdinovom, koji je eto rezultirao tim Kumanovskim sporazumom, da smo mi izgubili Kosovo i Metohiju na neko vreme. Ali sada je bilo u igri jedna vrlo bitna priča. Ono što je bilo ključ svega i što je verovatno prelomilo da se to ipak uradi, to jeste da su nam blokirali dovoz tog oružja koje smo kupili od Kineza, pre svega FK-3 rakete protivavionske, koje su pandan negde ruskom S-300. I čini mi se da je ostalo još neisporučenih nekih dronova i tako dalje, još neke vojne tehnike, tako da, eto, vidite, mi smo tamo odradili što je od nas traženo, odnosno oni su odradili što je traženo od njih, i noćas je, koliko vidim, sletelo tih 5 kineskih aviona i dovezlo tu našu robu, te FK-3. Tako da smo sada još malo bezbedniji što se tiče tih vazdušnih opasnosti i tako dalje. Šta će biti dalje, sam Bog zna. Cela ova operacija u Ukrajini, meni se uopšte ne sviđa kako se to odvija, i to mi je za jednu zemlju poput Rusije velika bruk. Znate, da oni mjeseci po dana ne mogu da pacifikuju Ukrajince koji su strahovito loše naoruženi. Čak i ovo što im NATO dotura od oružja, to su sve krševi koji su ostali u istočnoj Nemačkoj posle povlačenja sovjetskih trupa krajem 80. godina. Vrlo malo modernog naoružanja oni njima daju. Oni njih negde koriste kao neki opitni teren, kao što i nas koriste kao opitni teren za mnoge druge stvari. Nemojte zaboraviti da smo mi prva zemlja u svetu koja je dobila vakcine. I mi smo prvi počeli da vakcinišemo i mi smo prvi bili na čelu liste uz Britance po broju vakcinisanih na milion stanovnika. Sad je Ukrajina došla na red, nas su malo pustili na miru i možda je sad red da mi malo učutimo i malo da se pravimo blesavi, malo da gledamo svoja posla i malo da gledamo kako da uredimo ovu našu političku scenu koja je postala definitivno haotična. Kako će se to desiti i da li će se to desiti, ne znam, verujte mi. Je li ovo jedan takav galimatijas nastao i sa ovim izborima i sa svim ovim što se dešava, da ja jednostavno ne znam kako ćemo se izvući iz svega toga, jer ja i dalje tvrdim da je CESID taj koji završava sve oko izbora, da vi možete uzaludno da tamo prebrojavate listiće u Republičkoj izbornoj komisiji i da gledate zapisnike i to. Sve se to rešava sada, IT je čudo,
i sve se to rešava u računarskom sistemu CESID-a. A vidim da sad ima i neki Ipsos koji je u funkciji CESID-a, tako da ako pogledate, opet kažem, taj CESID koga sponzoriše, bit će vam sve jasno. Tako da na vlasti uvek bivaju oni koji su određeni van granica naše zemlje i oni su na vlasti sve dok oni ne odluče da ih maknu. Znate, i Tadić je bio ubeđen da će da pobedi 2012. pa videli ste šta mu se desilo. Jedini ko je otišao, hajde da kažemo tako uslovno rečeno, voljom naroda, to je bio Milošević. Mada i to veliko pitanje kako je završeno. Znate, i tu su se oni upleli sa ogromnim parama i ta tadašnja opozicija, Dosli se beše zvalo i tako, oni su dobili ogromne pare za to da urade to što su uradili. A ljudi se i dan danas nadaju nekoj reprizi 5. oktobra, ali do toga neće doći, verujte mi. Znači, niti mi imamo saveznike koji će nam omogućiti da tako nešto uradimo, niti je bilo ko voljan da nam pomogne u pogledu toga. Tako da ipak moramo da počnemo da rešavamo stvari na svom malom lokalnom nivou i da pokušavamo da rešavamo jedan po jedan problem od ovih sitnih problema da bismo jednog dana došli do onih koji su krucijalni i koji rešavaju zaista nešto na duže staze i sa jednom širom slikom svega. Ne znam šta bi vam više rekao, zaista. Ovo što se događa, kažem, u Ukrajini, ovo je bruka velika za rusku vojsku, pre svega. Ovo je bruka strahovita zato što ako onakva sila ne može da porazi jednu Ukrajinu, pa šta bi radili da ih zaista napadne NATO? A s druge strane, NATO ne sme da napadne, jer nije baš siguran s čime sve raspolažu Rusi. Razne sam priče čuo, ali dok to ne proverim sve, opet ponavljam, ne volim da pričam o neproverenim stvarima, volim samo Čuo sam recimo priču da je u Ukrajini zarobljeno, da tako kažemo, najsavremenije sredstvo rusko za elektronsko ometanje. Ako je to tačno, to je stvarno katastrofa. Ako su dozvolili da se to dogodi, to je bruka, strahovita bruka za rusku vojsku. A ja se sve nadam da je to lažna vest, ali kažem, čak i ako jeste, onda zaista treba da se dobro porazmisle. A drugo, problemi sa Ukrajinom se ne rešavaju na takav način, nego se lepo objavi delimična mobilizacija, podigne se 1.000.000, 1.200.000 vojnika pod oružje, pa se rasporedi pola od te cifre tamo, sve gde odakle su povlačili ove stacionirane već vojne trupe sa istoka, da popune tamo praznine gde se nalaze, a ovo ostalih, recimo 500-600 hiljada, da grunu u Ukrajinu i da lepo to zgaze onako ljudski, pa šta god pričao. Oni su počeli da se primaju isto kao i mi, znate, samo što su kod nas te njihove igrarije, režije, te njihove predstave bile sa razmakom od po nekoliko godina. A ovde su oni sad sve to, ceo taj repertoar spakovali u 15-ak dana, znate, kao taj njihov račak sada i njihove merkale i šta je sve još, zašto su nas ono prozivali. Tako da sve je to sad spakovano u ovo, kako zove, Buča i sva ta mesta gde su oni sada. A znate, niko više ne pominje spaljivanje onog beše pozorišta ili nekog centra za kulturu u Odesi gde su spalili žive ljude. Znate, niko više ne pominje masakr nad civilima u Donbasu koji se događa unazad 5 godina. Znate, niko i više od 5, ne znam tačno koliko traje taj sukob na istoku Ukrajine.
Ali tu je bilo strahovitih tih ubistava i niko nije reagovao na to. Znate, niko nije reagovao na pucanju noge ruskim zarobljenicima, niko nije reagovao na spaljivanje čoveka, na vojnika, zapravo na krstu. Niko ne reaguje na takve brutalnosti, odvratne, grozne brutalnosti, shvatate, to je kao dobro, okej, normalno je, pa šta sad je, znate, imate ljude, eno, snimaju ih je Rusi, znate, istetoviran skroz, kukasti krstovi, Arbeit macht frei i tako dalje, sve te nacističke parole i simbolika, i niko na to ne reaguje. Znate, a svaka zemlja skoro u Evropi, pogotovo ona koja je bila na pogrešnoj strani u prošlom ratu, svetskom, svaka od njih ima u zakonu odredbu koja kaže da se tako nešto zabranjuje. Znači, zabranjeno je u njegovoj zemlji, ali Ukrajini daje za pravo da mogu da budu nacisti i šta tu ništa, tu nije strašno, za Boga milog, što to? Znate. Pa zamislite da je tako nešto srpska vojska uradila na Kosovu, recimo, ili tamo u Preševskoj dolini, ili bilo gde. Zamislite da se to desilo. Pa ne bi nas opralo ništa na svetu. Znate. Tako da kažem, ako već takve stvari rade, moj bi savjet bio, kažem, da se sa mnogo većim snagama uleti u tu Ukrajinu i sa mnogo više tehnike i sa mnogo više kamera. Znači, kamere, kamere, kamere. Medijski rat je i ovo. Znači, dok vi ne dokumentujete sve što tvrdite, morate da dokumentujete. Bez obzira što su vam blokirali sve kanale koje ste mogli da plasirate bilo gde u svetu, znači Russia Today i šta ja znam, Sputnik i tako dalje, ne znam da li ima još, verovatno ima još tih kanala koji su bili puštani okolo, ali u svakom slučaju vi to morate da objavljujete, makar na društvenim mrežama, jer će tako da se proširi. Znate, pa će se onda vidjeti i ta druga strana, a narod će već znati kako da ceni i jedno i drugo. Tako da, dragi moji Srbi, mi smo sada u situaciji koja nije baš najsjajnija, ali nije baš ni najgora. Znači, znamo i za gore dane od ovih. I nemojte me optuživati za pacifizam. Vi znate da sam ja vrlo žustar i žestok, ali u ovom trenutku nam ne treba nikakva gužva. Treba malo da se i mi konsolidujemo, treba mi malo da razumemo i da shvatimo šta je to što bi mogli da uradimo i na koji način i da konačno jednom probamo da ne stradamo. Znači, ako je ikako moguće da izbegnemo ovo što sledi, a vidjet ćete šta će sve biti, već do kraja ove godine, a vidjet ćemo šta će biti narednih godina, znači ništa dobro u svakom slučaju, ali da ipak mi vidimo ako ikako možemo malo da se izvučemo ovaj put, da baš ne budemo prvi na udaru, znate. Prvi svjetski rat je praktično počeo u Srbiji, drugi svjetski rat je negde, kažu, Staljingradska bitka je bila presudna, pa nije Staljingradska bitka. Pazite, Hitler je planirao 25. marta potpisan trojni pakt, znači Jugoslavija mu neće smetati, nije njemu smetala Jugoslavija, njemu je smetala Srbija, zna da je tu tvrd kamen. I računao je da će da to prođe glatko, da će on za to vreme već krenuti na Sovjetski savez, ali se malo preračunao i onda se desilo to što se desilo, zakasnio je sa napadom na Sovjetski savez i ostao je zaglavljen u blatu i u snegu i po hladnoći u letnjim uniformama. Znači, planove možete praviti, shvatate, ali kako ono kažu, pravi planove, a Bog će ti se nasmejati. Baš tako. Znači, budite mi dobro i čuvajte se. Teška su ovo vremena. Vidimo se. Zbogom.